Ja sam danas kod gospođe Zorice Krstić-Ranđelović, diplomiranog biologa, nalazim se u njenoj laboratoriji i danas ćemo pričati o njenom fantastičnom proizvodu. Proverila ova kresotica, garantujem vam. Dobar dan, gospođa Zorice. Dobar dan. Hoćete nam predstaviti svoj proizvod? Pre svega, dobar dan svima. Predstavit ću vam proizvod koji se zove Extra Propomensal Spray. Ima mnogostruku funkciju. Samo ću reći da je 1997. godine dobio veliku zlatnu medalju za kvalitet na Novosadskom sajmu, da je zaštićen žigom intelektualne svojine i da je i dalje izuzetnog kvaliteta, iako je već na tržištu 25 godina. Pravi se ne onako industrijski na neke ogromne količine, nego se prosto macerira, što znači potapa najmanje 2-3 mjeseca i u tom periodu se maksimalno izvuku svi aktivni sastojci, znači sve aktivne komponente kojih u propolisu kao prirodnom antibiotiku ima bezbroj. Njegovo jeste malo jak, ali je stanje gotovo trenutno poboljšanje. Može da se koristi, zapravo se koristi kod upala grla, afti, kod zubobolja, skida bradavice, čireve, površinske rane na koži i sluzokoži, gotovo u jednom danu. Što se tiče ove naše loše situacije, COVID-a, može da posluži kao jedna jako dobra zaštita. Da se uzme bočica, koja upravo ovako izgleda, i da se u toku dana 2-3 puta aplicira u grlo, onda da se odvrne. To je najbolji način, bolje nego da se uzimaju štapići za bebe, ona vatica dosta upija, i da se ovako malo protrlja i ovom cevčicom da se unese u nozdrve, da se okrene. Šta se događa? Propolis, pošto je to uglavnom smola, pravi smolasti jedan štit, kako bi se reklo, znači prirodnu branu od ulazaka svih bakterija, virusa i tako da je to uz masku još jedna dodatna vrlo, vrlo značajna komponenta. Znači ima jednu prirodnu zaštitu, voštani film koji ne dozvoljava da ulaze nikakve čestice unutra, i onda posle toga da se stavi svakako maska, što je preporuka medicinske službe. Kažem da su izuzetno dobri rezultati, ljudi su se javljali iz raznih krajeva da su im se skidali polipi sa jezika, bradavice sa tabana. Izuzetno je, kažem, kvalitetan i mogu vam reći da svi koji su probali da su jako, jako zadovoljni. Tako da sa svih strana imamo pozitivne. Znači, osim respiratornih sistema, vaš sprej može se aplicirati na druge regije na telu. Da, može, može. Može, kažem, na površinu. On je za kožu i sluzokožu. Znači, može sasvim da kod angina, kod upala grla, kod nekih kijavica. Recimo, kijavicu ovim sistemom koji sam vam pokazala sa ovom cevčicom, u roku 10 minuta zaustavi kijavicu. Zaustavi ono naglo curenje nosa koje je i kod alergijskih. Jedino što je, eto, važno je da kažem da treba da budu obazrivi ljudi koji su alergični na pčelinje proizvode. Deca mogu, recimo, od 7. godine nadalje, pošto je dosta jak, ima u sebi alkohola i sadrži etarsko ulje mente i žalfije, to je dodatno. To je inače prvi propolis koji se pojavio u našoj zemlji, nije ga do tada bilo. Menta je odličan antiseptik, žalfija pogotovo, znate da se koristi za ispiranje grla kod upale grla, tako da i žalfija deluje i antiseptično. Preparat deluje i fungicidno, antibakterijski, antivirusno, imunostimulativno. Znači, mi nažalost te pčelinje proizvode slabo koristimo,
a oni su dar prirode, to se uopšte ne kvari, propomensal se ne kvari, med se ne kvari, to je jedina namirnica u prirodi koja se ne kvari. A kad se na ovaj način pripremi, znači da sve te njegove aktivnosti su organizam zapravo iskoristi. A da vas pitam, ako su recimo situacija za ne daj Bože neka otvorena rana, da li sme proizvod da se aplicira na otvorenu ranu da ga de... Sasvim slobodno s tim što jako peče i ako se dete ogrebe, pa to ne bude jako, može slobodno u toku dana se zasuši. Recimo, a dijabetičari ga koriste da zaustave otizanje krvi, zato što isto napravi taj film i smanjuje, kod dijabetičara se teško dolazi do koagulacije, a propolis opet napravi film i opet zaustavi krvarenje. Može i na otvorene rane s tim što prvih recimo 10 sekundi peče i onda može da Duva. se duva, da, kao što se inače radi kad se dete povredi. A da li imate iskustva primene vašeg spreja kad je psorijaza u pitanju? Pa nemam iskustva, ali vredilo bi pokušati. Nemam nekog, moram vam reći, što se psorijaze tiče. Ali ne bi bilo loše nekog, kažem, opet ko nije alergičan na pčelinje proizvode, da tretira jedno malo polje, prosto da napravi Film. jednu, da bome, jedan deo gde će napraviti eksperiment 5-6 dana, da prska, škoditi svakako neće. Sve u svemu, vaša topla preporuka je sada preporuka je dok smo u ovom sistemu, dok smo sada mene u sistemu, dok je ovo čudo Da, COVID da. oko nas, da ljudi trebaju da koriste pčelinje proizvode. Vaša topla preporuka je sprej da otvore bočicu, da o, tim Da, štapićem tako je, tako je. unesu jedan film preparata u nozdrve i da na taj način naprave jednu dobru zaštitu. Jeste. To je zapravo fizička zaštita, taj film koji vosak stvori, prosto je fizička brana. I posle toga da se stavi maska i to je znači jedna vrlo, vrlo ozbiljna zaštita. Hvala vam najlepše. Sad još jedna stvar, ako neko od mojih prijatelja bude zainteresovan da poruči vaš sprej, kažite kako mogu da vas kontaktiraju. Pa na našem sajtu postoji telefon, sajt je www.bioart.rs, postoje svi kontakt telefoni, mail adrese, mail je inače office@bioart.rs i mi ćemo poslati bez problema. Zorice, hvala vam najlepše na dragocenim informacijama u ovom sivom vremenu, da se ne izrazim drugačije, a srdačan pozdrav za sve moje prijatelje i razmislite dobro o preporuci gospođe koja je diplomirani biolog i koliko radite svoj posao. Pa više od 30 godina. Iskustvo Veliko. je to. I nema ni jednog, moram vam reći, ni jedne nije bilo loše informacije. Čitave Srbije su dolazile, baka mi se jedna javila, kaže išla sam na razne preglede, ništa mi nije pomoglo, kašljuckala sam 10 dana i onda su mi preporučili vaš sprej i kaže, sine, za 2 dana sam prestala da kašljem. Onda jedna mama čiji je sin imao na tavanima bradavice, kaže da su radili spaljivanje tečnim azotom, nije uspelo, a za par dana je odreagovalo i završilo posao. Evo, to je proizvod koji možete da vidite, možete da preporučite preko sajta bioart.rs. Ja ću posle objaviti tačne kontakte. Gospođa Zorice, hvala vam još jednom na ovim dragocenim informacijama i vidimo se opet.
Hvala i vama na pažnji i hvala svima koji su nas gledali. Pozdrav i svako dobro. Vidimo se, čujemo nekom drugom prilikom. Još jednom zahvaljujem i želim svima dobro zdravlje. I probajte da se ne plašite. Svaki dan nađite neku sitnu radost, jer strah smanjuje imunitet. To je sasvim sigurno. Hvala najlepše. Hvala i vama, prijatno. Pozdrav.